gradska vlast se potrudila da život u gradu bude skuplji, a paralelno sa tim ljudi koji vode grad dozvolili su rušenje istorijskih spomenika, a naše građevinsko zemljište prodaju u bescenje. Novi Sad koji volimo i koji poznajemo polako nestaje pred našim očima, zamenjen jeftinom arhitekturom koja nikada neće postati kulturna baština nekih novih generacija. Gradski odbor Demokratske stranke u Novom Sadu neće nikada dozvoliti i uvek će se boriti protiv rasturanja Novog Sada. Ja to mogu odgovorno da kažem, znajući sve one hrabre, predane ljude koji su spremni da svoje znanje, rad i čestitost stave u službu Novog Sada. Ovo nije lak put, ali prvi korak je načinjen onog momenta kad smo izradili program za Novi Sad, zajedno sa našim prijateljima, univerzitetskim profesorima i afirmisanim stručnjacima iz različitih oblasti koje su značajne za funkcionisanje jedne lokalne samouprave. Zato s ovog mesta mogu da vam obećam da ćemo se truditi da unapredimo privredu i poljoprivredu, turizam i ugostiteljstvo, da ćemo unaprediti zdravstveni i obrazovni sistem grada, zaštitu životne sredine podići na viši nivo i, čini mi se ono najvažnije, očuvat ćemo kulturno-istorijski identitet Novog Sada. Pred nama je najveći izazov. Izdržati još jače pritiske i uzdignute glave, pokazati vrednost naših ideala i na taj način spasiti naš grad, naše sugrađane, od strašnog poniženja koje doživljavamo svakodnevno. Zato vas pozivam da to zajedno uradimo. Znamo kako, znamo sa kim. Konačno je došao dan kada Novi Sad može biti slobodan i pravedan grad. Hvala vam i do pobede. Živeti normalno, živeti sad, za Okruži 2, za Pravednu Srbiju, Demokratska stranka.